baza, u čemu je fora, pitanje je jedno, mnogo odgovora. Kako rastu deca, pitali smo mnoge, al obućer reče da im gleda samo noge. Samo noge. Jedna baba kaže da je ova radnja nužna, priđeš baby, kažeš pupu, u ala si ružna. Božjeg dana, zato decu mazite i ljubite što više, da vam rastu kao trava posle kiše. Dakle, rastu mala deca, potrebna je hrana, a najviše ljubav svakog Božjeg dana. Zato decu mazite i ljubite što više, da vam rastu kao trava posle kiše. Pitanje je često, pekar reče isto tako kako raste testo. Tako su i mami porazla za sina, doktor reče mora da je to od vitamina. Jedna baba kaže da je ova radnja nužna, priđeš baby, kažeš pupu, ala si ružna.